dan ljudi, danas igramo malo Minecraft Sky House mapu. Pa vidite, mi smo ovdje i vidite, mi smo samo ovdje kućici. Imamo dole neki rudnik. Imamo gore 2 peći i 1 krevet. Ali mi ćemo radije da idemo dole. Da vidimo šta je dobro, nego da slušamo ovo ovdje. Znači, gledao sam mapu, pa mi je bilo dosadno, pa rekao, ajde da snimim. Znači, da napravimo... idemo. Znači, vidimo ovdje dosta svega, a mislim da ovdje ima i dijamanti. I neću ovdje sad da idem, zato što vi sigurno ništa ne vidite. Iznimat ću bridge iz mini igre, malo TNT run, svašta. Samo da ne mogu uglja. Idemo gore. Da. Ja uvek ostavim znači, mislim da su ovdje neke dijamanti. I da. Znači, sad ćemo da uzmemo tamo malo uglja. A klip će da bude malo ni od 10 minuta, zato što nisam se opet registrovala. Bandike. Opet mi sve malo izašlo. I da, snimit ću klip kako da se registrujete. A sad ovdje da uzmem kola. To će polako da raste. I mi dole. Dole imaju ovi lujacijevo zlato, lapis. Imam dosta klipova, ću da izbacim. Ovaj neće biti dug. Možda bude jedno 6 minuta, 7, ali više od 10 neće. Zato što vama ovdje se piše na ekranu ovdje gore www.bandicam, znači vi vidite preko čega snimim. I to u sljedećem klipu neće biti. Ali dobro, to nema veze, to mene uopšte ne veze šta ne
ga. Nego mene... Aha, ja imam... Nekakav... Ja imam gore neki kanal. Ja sam teo... Čekaj da se sad... Ovdje... Što se kaže na hrvatskom? I da, u prošloj epizodi kad sam komentarisao o kanalima nisam ostavio linkove, ali sve što sam rekao, mislim zaboravio sam, a možda ću da ostavim, ali sve ono što sam rekao samo ukucati sebi i nije izbio Veljko Stanković, izbacit će vam njegovu sliku, pa njegovo, no, znači to nisam stigao da stavim, mrzelo me, možda ću staviti, nemojte da očekujete, možda, dobro, ali ćemo da vidimo. O Bože, evo 6 minut, sad ćemo, kad bude već 9, ja moram da gledam ovo, da prekinem, ali malo dosadi ovdje, toliko zombije. A daj, brate, igrao sam skroz na... Daj, šta je ovdje bilo pora, nema veze. Važno je da smo mi nešto sakupili. Čekaj, daj mi sad kamenje. Pa za početak da napravimo beskonačno vode. Što je mnogo važno. Ne, to nije sad ću da uzmem nazad glavu, znači ja sam pogrešio. Biži! To. Ovo je beskonačno. Sad ćemo da napravimo mašinu. Ali ne mogu. Imam dole kamen. Hajde se to da se skloni. A ne mi reći da je opet pao. Jaj! Što me ljuta? A ne, ja nisam uzela. Šta nisam? Nisam uzela. Evo, ja se čudim. Evo ga već. 8 minuta. Znači, epizoda je bila dosadna, sigurno. Pišite komentare. Ali ja mislim da je dosadno bilo i to. No. Znači, samo stavim tamo vrata, da ću stići. Dobro, 9 minut. Ružno. I ljudi, to će biti to što se tiče, znači, ove epizode. Vidjet ćemo se u sljedećoj epizodi. Prijatno!